Jednog dana jednom budućem crowdfunderu na pamet je pala odlična ideja. Odmah se uhvatio olovke i papira, krenuo da kucka po računaru i bacio u izradu poslovnog plana. Ali je ubrzo shvatio da će mu za ostvarenje njegove ideje biti potrebno više novca nego što je isprva mislio. Od negde je već čuo za crowdfunding i pomislio, možda je to to. Da li je ovo dovoljno dobra priča? Zašto je pričanje priče važno za vašu crowdfunding kampanju? Pričanje priče je jedna od najstarijih podloga ljudske zajednice i to iz mnogobrojnih razloga. Dokazano je da priče pamtimo duže od brojki i statistika, jer pričanje i slušanje priče aktivira veći deo našeg mozga. Dobra priča angažuje i naš racio i naše emocije i pretače ta osjećanja u akciju. Pokušajte da se setite poslednje dobre reklame koju ste videli i zapamtili. Po čemu je pamtite? Ono što razlikuje prosječnu reklamu od odličnih, upravo su odlično ispričane priče. Odlično ispričana priča je ona koja će nama izazvati emocije, jer ljudi donose odluke na temelju emocija, postojećih iskustava i sećanja, mnogo češće nego na temelju pruženih informacija. Uz malo truda svako može ispričati prosječnu priču, ali pričanje odlične priče zahteva malo više. Šta su elementi odlične priče? Osim što će u nama izazvati emocije, odlična priča u sebi ima i element novosti, takozvani aha moment, i lako se pamti. Srž odlične priče moguće je sažeti u jedan Twitter post. Lakšem pamćenju doprinose dobri vizuali, fotografije i pravilo 3. 3 informacije su dovoljno kratke da održe ritam, a dovoljno dugačke da u našim glavama kreiraju uzorak koji se lako pamti. Setite se neke priče koja u sebi sadrži 3 elementa. 3 praseta, 3 musketara, Veni vidi vici, sve funkcioniše u trojkama. Šta treba imati na umu kada pričate priču za vašu crowdfunding kampanju? Prvo pitanje je ko čita, odnosno ko gleda vašu priču, odnosno ko je vaša publika. Efekat koji želimo da priča ima je povezivanje. Ljudi se prepoznaju u priči. Za to je potrebno da se stavimo i u njihove cipele. Zapitajte se, zašto je ova kampanja meni važna? Zašto bi trebalo meni verovati, odnosno verovati ovim ljudima u kampanji? Šta se dešava ukoliko podržim kampanju? Zašto bi dao novac? Priča se priča koristeći jezik, okruženje, karakterizacije sa kojima publika može da se poistovjeti. Kada planirate svoju priču, imajte jasnu strukturu na umu. Uspešni crowdfunder iznosi svoje ideje koherentnije. U uvodu predstavite glavne likove priče, sebe i svoj tim. Objasnite svoju situaciju i zašto vam je tačno potreban novac koji prikupljate. U razradi objasnite problem koji postoji i uvedite u priču vaše rješenje. Ono bi kod publike trebalo da izazove onaj aha moment. Problem i rješenje možete prezentovati i pomoću konkretnih likova. Na primjer, u kampanji Super bake priče po slastičarnici u kojoj kolače spremaju bake, ispričana je kroz upravo likove nekih baka. Mire, Zore, Biljane, Olge, Jovanke i Mirjane. Jedno od glavnih pitanja koje se uvek mota potencijalnim bekerima u glavi jeste zašto sada? Zato uvek naglasite element urgentnosti. Objasnite zašto je sada vreme za akciju, šta se dešava ako se problem ne reši, odnosno ukoliko se njihova kampanja ne podrži. Za razliku od klasičnih priča, crowdfunding priče uključuju i publiku. Daju im priliku da učestvuju i direktno doprinesu uspehu kampanje. Objasnite publici kako da vam pomogne u 3 koraka i pozovite ih da to učine pozivom na konkretnu akciju, finansijskom podrškom i deljenjem informacija dalje. Sada kada imate priču, gde ćete je koristiti? Provucite kroz sve kanale vaše kampanje i u što više formata. Snimite video, napišite tekst, pripremite vizuale koje ćete koristiti kako na stranici vaše kampanje na platformi, tako i na drugim mestima i slati po potrebi medijima. Iskoristite i materijale za ostale načine komunikacije, kao što su objave na društvenim mrežama, medijska saopštenja, blogovi, newsletteri. Bilo da je reč o Tesla automobilu, o lokalnoj poslastičarnici ili možda baš o vašoj kampanji. Ono što priču prodaje nije problem proizvod ili usluga, već ideja. I zato je važno uložiti vreme u kreiranje priče vredne prepričavanja.